U tri dana kolege koje dođu na simpozijum imaće priliku da prihvate i saznaju neka nova iskustva iz oblasti svih grana stomatologije. Poznati predavači sa visokim referencama, doktori nauka će predavati na ovom simpozijumu i naravno, pored onih teorijskih znanja, pružit će i svoje iskustva iz prakse, tako da će ta iskustva kolege moći da primene u svojim ordinacijama na opštu dobrobit naših pacijenata.